I nešto samo čebraga šariš. Hoću salatu za ovaj, za da, ručak. Za ručak. Pa ja, pa i mora se ta. E, dobro je to, nije loše. Salata je jako. A šta ti radiš? Ja vidim, ti se voziš. E, dobro, pa ja, ja došao nekom i nemam pojma tamo neki švaba i nemam pojma šta. Voziš se na motoru kako ja vidim, na Vespi? Pa ja, eto, viš, vozim se, pa odlazila sam tamo i šta ja sad mogu, nemam pojma šta. Udarit ćeš se, Bog te ne ubije. I kad jedna žena, nisam ja ni voza, nisam išla ni ništa, kad jedna žena kaže, što nemam pojma, voza motor, šta radi još, ko je, šta je, nemam pojma ženo. Udari. Udari tebe? A ja udar nije. Udari je, ko zna gdje je udarila. Ona. Aha, ja rekao ti da nisi da sam neki velen. Ja nisam vozila motor, ma kaki žena. Ja mislim da sam ti. Ma nisam, kaki ja. Udari, žena kaže, razbila sam. Šta je ovo, kaže, ne radi motor. Šta je ovo, Bože ti pomozi. Kaže, ne radi motor. Šta je bilo? Kaže, ne znam udar. O, Bože ti pomoze. Udari, kaže, razbi se, Bog te. Ode i motor, ode i ono stvari, ono sve u pitku mater. Šta je ovo, Bog te pomoze? Kud gledaš na mene, ona gledala na mene, onda ode, ode motor u mater. Šta sad radi? Ona tebe da zabije. O, ja bi, da, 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 ne može. Eto, džaba je bi, džaba je, udari i gotovo. O, sunce. Ode, ode Vespa u kurac. Ode. Joj, Bože, ti ajde, ja ćeš jesti. Ajde, sjesti malo. Evo, ajde, sjedi malo, jebija.